Predstavit ću vam knjigu koja je super za učenje dece, gde se govori o domaćim životinjama, ima da se kupi u Deksiku, u Toysu. Znači, ovde su zvukovi životinja koje ona projektuju. Znači, priča se o kokoški, kada ona ustaje, šta radi, šta nosi, čime se ona hrani, šta nam ona daje, tako i o kravi, šta nam daje, šta je ona uzima za ručak i njihove zvuke. Deci je jako interesantno, kao ovom mom mališanu. Zatim imamo cica macu, šta ona radi, šta jede, pas, da li, kako laje, kako maca mljauče. Tu je naravno i naš drugar konj, zašto on služi, šta jede, čime se hrani, kako kaže ovca. Deca u ovom dobu, kao što je moj sin, znači 10. 11. mesec, jako dobro upije i vlada sa ovim zvukovima, povezuje njihove tonove sa slikama koje mu ja govorim, pokazujem šta kako zvuči, i to je jako lepo jer oni u ovom dobu najviše pamte, i jako je edukativna knjiga zaista za ovako male mališane kao što su one.